Nemanja, debut, prva utakmica za Jerevan i odmah gol. Kak je osjećaj? Jeste, znate ono, kada gubite 1-0 od 45. minute i blizu ste poraza i date gol, nekako je slađi i da ste pobedili, naravno, nije baš tako, ali bolje jedan bod nego da smo ostali bez boda uopšte, ali dobro. Došao sam ovde da radim s ovim momcima, da pokažem šta znam, i stvarno ovaj osjećaj kad sam dao go, kad se publika digla na noge, zbog toga mi igramo futbol, zbog navijača, zbog te atmosfere koja je stvarno neverovatna i ovde i kad sam bio u Groningenu isto. I da, evo, debi, zaista srećan i uveren sam da je ovo samo početak onoga što sledi. Naravno, ovo, glavom i to, duge lopte, to nije u mom stilu, zato što sam 173, ali dobro. Jesi ikada prije gol sa glavom? Ne, ovo mi je, mislim, prvi, mislim da je prvi, da, sigurno ovo, ali opet kažem, nije to, ja i Marko smo išli u igru, a lopte su sve išle, ono, duge lopte, tako da, ali dobro, mi oni i ja smo više ovako dribleri, ali dobro, ne želim se ni za ovaj gol, stvarno sam srećan i, opet kažem, bolje je nerešeno nego poraz. Vi ste sve igrali duge lopte na Fermana, pošto je visok, ali možda ste trebali na tebe malo duge lopte. Pa ne, i on je odradio dobro posao, odvukao je igrača. Tamo ga je omeo da ga preskoči i da dođe do mene i ja sam je udario i ona je odskočila. Sada će bilo je klizo, padalo je toliko kiše, to je nevjerovatno. Sada će je odskočila, lepo je ušlo. Da, i kiša, to je isto Holandija, to ćeš još biti malo više. I kad si dao gol, šta si sa rukama radio, reci? Da prvo kažem za kišu, da, ja volim po kiši kad se igra, to je najlepši osjećaj. A ovo što se tiče toga, pa pre ne znam koliko smo imali, svaki igrač se raduje na svoj način, ono, kao, ja ne znam koliko vi pratite, ali ja stvarno pratim NBA i dosta, i iz Houstona, James Harden, kad uvijek neki dobar potez, on kao zakuva, kao kuvanje, kao, to je bila mala šala i rekli su mi, ako se daš gol, tako se raduje, rekao, ajde, stvarno, kad sam dao gol, eto, to sam uradio i nadam se će biti još kuvanja u budućnosti. Super, super. I znači Holandija, kak ti se sviđa Holandija? Holandija, barem tako, mislim, kažu da u nekih krajima nije tako, ali ovdje ste zaista mirno, ljudi su prijatni, gledaju svoje posla, ne okreću se, ono, da izađete, ne znam kako obučeni, oni vam vas neće pogledati, gledaju svoje posla, mirni, ljudi uvijek ljubazni, hoće da vam pomognu, kao i cijela moja ekipa, tako da, zaista, i svi ljudi u klubu, da su prijatni, i stvarno sam zadovoljan i mislim da pravi korak za mene, za nešto veće u nas u karijeri. I nisi prvi Srbin koji igra za Jerevan, znaš koji su pre tebe igrali? Ako ne znam, Filip Đuričić i Miralem Sulemani, koji je najveći transfer u istoriji kluba. Moram da se trudim da držim njihov nivo, oni su stvarno zaista fenomenalni igrači. Treba da nastavim njihovim stopama ovdje, jer su stvarno, ljudi stvarno znaju ko su oni ovdje i nadam se će biti tako i za mene. Znači i tvoj cilj je isto za par godina za Ajax? Pa dobro, vidjet ćemo sad, hoću prvo da ovdje pokazam sve što znam i da počnemo vidjeti, da dam još nekoliko golova, da to bude sve kako treba, nigde ne žurim, ovdje sam srećen, prijem i sve ovdje, tako da zadovoljan sam skroz i samo dobro radi, vraćati sve. Zadnje pitanje, srpske cure ili iz Jerevana cure? Ne, ja imam samo jednu, ona dolazi sutra, tako da ne obazirim se mnogo na druge devojke. Super, dobar odgovor.